Idemo redom, Radomir Lazović. Da li su replike ukinute u ovoj skupštini? Da li planirate da promenite ovu zbirku propisa tako da se prosto više replika ne pominje u njoj, ili će moje kolege narodni poslanici, ne samo iz moje poslaničke grupe, nego iz cele opozicije, prosto moći na normalan način da učestvuju u raspravama kao što bi to trebalo da bude? Ja mislim da bežite od pitanja, da bežite od problema građana, na konkretne pitanje i argumente odgovarate napadima, odgovarate izokretanjem stvari. Hoćemo dalje. Po kom to zakonu je dozvoljeno voditeljkama sa Pinka da ovde snimaju spotove, a vi branite ljudima, profesorima, rudarima, seljacima, poljoprivrednicima, da ovde kažu šta imaju da kažu? Ja ću morati da vas pustim da se dobro islikate svi. Narodni poslaniče, molim vas da nastavite. Ja ne želim da razgovaram ukoliko na ovaj način, jer u mojoj kući se to ovako ne radi. Tako da slobodno, ako hoćete, dajte ovo vrijeme opoziciji. Od svih poslanika u ovoj skupštini, oni ovo rade kad govori neko iz nacionalne zajednice, ne volim da kažem manjine, i neko ko želi da ovoj zemlji učini dobro jednako i opoziciji i poziciji. Ovo je stvarno sramota, da ne može čovjek da govori, mislim, stvarno sramota. Molim vas samo da primenjujete apsolutno iste aršine kada su jedni i drugi u pitanju. Znači, ne može čovjek da ustane da mi viče da sam đubre i onda traži da ja ne znam šta uradim. Šta ja da radim? Zašto ja nisam kažnjen? Zato što on meni rekao da sam đubre. Ili zato što sam đubre pa treba da budem kažnjen. Gospodinu Orliću, ne vodite ove sednice kako treba. Skrećem vam pažnju. Apelujem na vas, zahtevam, molim vas, šta god hoćete. Nemojte da bežite od odgovora, nemojte da bežite od argumenata. Vodite ovo kao Narodnu skupštinu, a ne kao reality kom ste skloni. Jel moguće da je Jovana Jeremić ovde snimala spotove? Jel moguće? Jel stvarno za to služi ova skupština? Doveli ste je do toga da vam se smeju ljudi načinom na koji vodite ovo. Ajde da se vratimo u to šta bi Narodna skupština trebala da bude. Najodgovornija osoba za tako nešto ste vi, gospodine Orliću. Pokažite da možete i da znate. To je bilo 5 minuta. Hvala.